Inspirisani jedinstvenom studeničkom arhitekturom u kojoj se prepliću istočni i zapadni elementi, freskopisom Bogorodičine crkve, čiji su najstariji slojevi nastajali početkom 13. veka i predelom koji okružuje zadužbinu i grobnicu rodonačelnika dinastije Nemanjića, umetnici iz zemlje i sveta stvarali su na 38. likovnoj koloni Studenica. Organizator jednog od najstarijih slikarskih okupljanja u Srbiji je turistička organizacija Kraljeva, koja je ove godine poziv za učešće na koloniji uputila na adrese 16 autora. Dela nastala tokom prethodnih 10 dana predstavljena su sinoć ispred prelepog Karađorđevog konaka, a otvaranju radne izložbe prisustvovao je i iguman Studenički Tihon. Ja bih da vas pozdravim, dragi umetnici, sa jednom anegdotom. A to je u stvari jedan istinit događaj koji se desio ovde pre nekih 15 godina, koji bih da vam sada ispričam. Tiče se i ovoga, ima veze sa ovim što se događa večeras. Pre 15 godina ovde bio jedan episkop i u nekom neformalnom razgovoru on je nama ovde rekao da je dužnost nas pravoslavnih da pokažemo lepotu pravoslavlja svetu. Ja to tad nisam uopšte razumeo, jer sam smatrao, ja sam pobegao od sveta, što ja sad imam nekom tu svetu da nešto pokazujem. Međutim, kako je vreme prolazilo, sve sam više uviđao da je on bio u pravu i da mi stvarno treba da pokažemo lepotu svetu i da ne smetamo svetu da uživa u ovoj lepoti ovde. I mislim da vam nisam ni ja, ni moje bratstvo da vam nije smetalo da uživate u ovoj lepoti, a možda sam čak malo i pomogli. Tako, sa tim rečima vas pozdravljam i želim da se dalje viđamo u ovoj lepoti koju su nam oci ostavili, a mi eto nasledili, pridržavamo, ne dozvoljavamo da nešto se tu promeni, mislimo da smo na dobrom putu. Dubine svog srca sve vas ovde osjećam zaista kao prijatelji i drugare, gde ne treba čovek zvanično da se obraća, već da jednostavno podeli emocije koje u ovom trenutku osjeća. Mi smo se iz turističke organizacije Kraljeva i grada Kraljeva, koji su organizatori već 38. put ove kolonije, zaista trudili da vam što manje smetamo, da vam što više ne budemo na udaru oka i da vam što manje smetamo u prolazu, a da ipak pokušamo da vam pomognemo da u ovom vrlo kratkom vremenskom roku izrazite ono što ste zaista osetili u ambijentu u kome se nalazimo. Ova dela iza nas govore da smo imali jednu veoma uspešnu likovnu koloniju i zaista se izuzetno radujem što ćemo moći tu koloniju i ova umetnička dela već početkom oktobra da pretočimo u katalog, a zatim i na jednoj reprezentativnoj izložbi u galeriji Vladislav Mažik u Kraljevu da prikažemo i ostalim koji su zainteresovani i zaljubljenicima u umetnost. Učesnici 38. saziva likovne kolonije Studenica kažu da iz ovog umetničkog i duhovnog centra srpskog naroda odlaze prepuni utisaka, a spomenik koji je na UNESCO listi svetske kulturne baštine bit će inspiracija i za njihov dalji rad. Kao i uvek, Studenica je strašno inspirativna i meni je drago da svi ljudi koje dovedemo i koji se po prvi put susretnu sa Studenicom, ne samo stranci, ima i naših koji prvi put obiđu manastire, dožive to kao, recimo što je jedna koleginica rekla, ovo je poklon za moje srce. Znači, bukvalno kao poklon što smo 10 dana tu u okrilju manastira, čak smo sad dobili nov prostor za rad koji je jako zgodan, pošto je u neposrednoj blizini manastira sa divnim pogledom, sa ovim lepim terasama, mi smo tu i slikali. Puedo, pues, fue muy hermoso inspirarme en Studenica, en el monasterio de Studenica, y convivir con la naturaleza y con el espíritu de religioso que tiene Studenica. Bilo je divno inspirisati se u manastiru Studenica, raditi u jednom tako prirodnom ambijentu i u jednom mestu koji ima takav spiritualni duhovni kontekst. Ja sam prvi put ovde u Studenici i u stvari prvi put sam na ovakvom tipu kolonije u manastiru i mogu reći da sam impresionirana onom što sam videla i što sam doživela ovde. To je stvarno predivno.
i pokušala sam da se inspirišem iz Studenice, iz ove prirode, ovaj ambijent u kojem se nalazimo. To su moje slike, kao što vidite, može se primetiti i dio Studenice na jednoj od slici. Upotrebila sam neke možda jače boje, ali tako sam ja to doživjela. Izložba radova nastalih u Studenici biće priređena 7. oktobra u galeriji Maržik povodom Dana Kraljeva.